jednoj bici bili ste ranjeni. Imali ste tu nesreću da ste dobili u desno rame i čak i u vrat. Jeste, u grlo. Jedan Geller je to bio od Šmajsera. To je bilo 28. novembra 1942. godine na Maleševcima. Mi smo upali u bunkere neprijatelja i tu je bio jedan ranjeni i onda je iz Šmajsera počeo da puca, tako da je oba druga koja su pored mene bila su poginula, a ja sam bio ranjen. Ali ste imali... Ja sam imao pušku, mene je puška zaštitila. Imao sam jedan dobar mali karabin, tako da kad su ti meci išli, kosili, oni su odbili, naime udarili su u pušku, sve ono što je drveno bilo to je otpalo, ostala je cev meni i od cev se odbili ti meci, dakle rikošetirali, jedan se zabio u grlo, a dva u rame. Ali kažete da vam je cijeli šinjel, pošto je bio otvoren šinjel, mi smo baš upadali u grove, izrešetan. I onda sam ja pao, jer ne smijete zaboraviti da je oko 4 sata borba trajala, kad smo to zauzeli, bili smo svi izmučeni, izmoreni i ja sam onda pao od toga, izgubio sam jako mnogo krvi. Pogotovo ova rana u grlu je bila nezgodna, tako da mi je jezik odmah nabubrio, ja sam pao u nesvijest. I sad kad su se sklanjali ovi mrtvi, onda su borci nosili mrtvace i mene nose i kažu šteta što nam pogibe ovako glupo, baš pred sam kraj. I ja sad slušam kako oni pričaju. Ali vi možete reagirati. Ne samo to, nego sam ja mislio da je to tako, da kad čovjek umre, da onda on čuje, da on sve vidi, da ja živim negdje dalje u vazduhu, jer ja sam bio stvarno uveren da sam umro. Nisam mogao govoriti ništa, nisam mogao otvoriti, ja sam bio izmučen, dakle oslabljen, onako i oni me nose. I pored mrtvaca me metnu u kolibu. I tu smo ležali, dakle, od jutra do naveče. U toku noći ja se počeo da budim, pogledam oko sebe, sve mrtvi, pokušam da se dignem, ja se dignem, iziđem iz pojate, stražar je bio napolju, prepo se, on kaže, duhovi idu i počeo da beži, ja sam ovakav ušao u štab, svi su se veselili, naročito Čolaković, pošto je on sa mnom baš tada bio oko te borbe, oko toga, te akcije. Tako da je bio srećan, sva nisam mogao govoriti. I što je najinteresantnije, 3 dana nisam mogao ništa govoriti, nikakve lekove nisam uzimao, lekara nije bilo, ništa se nije zagnojilo, sve normalno završilo. Ostatak granate u ramenu ostao je i ne pravi nikakve smetnje. Ne, pravi smetnje. Dešava mi se često, pogotovo kad dirigujem, da mi se ruka malo ukoči, onda moram desnu ruku da spustim, da se ona pomeri, jer to su Gelleri, pa s levom rukom dirigujem. A može lijevo zamijeniti obje? Apsolutno obje. Znači, male trikove otkrivamo. To je najlepše kad sam prvi put, kad mi se to desilo, bili smo u Wiesbadenu. Baš smo gostovali sa Borisom Godinovim. I ja dirigujem i kod najvećega efekta, kad hor peva u toj revoluciji, mene zaboli ruka, ukoči mi se ruka, ja spustim desnu ruku i samo levom dirigujem. I to je kritičar mislio da je to neki novi štos. A da zna koliko je mene bolola ta ruka, jer ipak se to izgura.